dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu pokazat ću vam kako da sami kod kuće napravite kreativne obeleživače za knjige. Ostanite sa mnom do kraja da vidite šta sam vam to pripremila za danas. Ja sam kupila razne papire u boji, i tanke i rebrasti sa šljokicama u raznim bojama. Sam ovde počela da određujem dimenzije obeleživača. Ja vam preporučujem da uzmete širinu 6 cm, a dužinu 20 cm. Takvi obeleživači su najlepši i taman je to nekako za knjigu standardne neke dimenzije. U današnji video ja sam pripremila 3 u beloj boji, jedan svetlo bež i jedan zeleni. Međutim, iskoristila sam 2 bela na kraju, videli ste da imam 4 obeleživača. Sljedeći obeleživač ukrasit ćemo običnim drvenim bojicama. Zatim lenjirom i patent olovkom povucite razne linije da bi ispali neki trugovi i pravougaonici da bi u ta polja iscrtavali bojicama. U videu sam vam pokazala kako sam ja te linije iscrtala i kako je kod mene ispala. Ovako izgleda prvo roze polje, a moj vam je savjet da što bolje zarežete olovke zbog preciznijih linija i poteza. Ovako sam iscrtala i šarala drugo zeleno polje. I na samom kraju vidite kako izgleda ceo obeleživač kada popunite sa svim bojama svako polje. Nam potrebni su zeleni, plavi, rozi i žuti papiri u boji da bi ovaj obeleživač zalepili na njih. Ove papire izrežite da im dimenzije budu 8 cm dužina, a 5 cm širina. Kako oni na kraju izgledaju, zatim prislonite ceo obeleživač na kojem ste crtali i zalepite. Obeleživač u bež boji ukrasili smo na sljedeći način. Uzela sam šoljicu Nescafe ili obične crne kafe, nije bitno. Zatim sam malo te kafe prosula u plitki tanjirić, vidite ovdje na snimku, i umočila dno šolje u tu kafu. Vidite detaljno na snimku šta sam radila. Zatim sam dno šolje pritisnula na obeleživač i ostali su svetlo brown krugovi na obeleživaču. Zatim maramicom utapkajte višak tečnosti sa papira, zato što ako budete ostavili da bude ovako mokro, papir će se saviti i iskriviti, zato maramicom utapkajte sa višak, ostaće lep otisak, to je trag, ništa ne brinite, samo tako malo utapkajte kao što sam ja na videu uradila, da vam se papir ne bi iskrivio i da vam se ta kafa ne bi razlila dalje po papiru. Zatim lagano isecite obeleživač sa ovog papira. Tu radite polako da vam se papir skroz ne bi pocepao jer je još vlažan i mokar od kafe. Zatim taj obeleživač zalepite na žuti rebrasti papir. Meni se iskreno od ovih rebrastih papira najviše ovaj žuti slagao, tako da sam ukombinovala boju kafe, bež i žutu. Ja sam proizvoljno odredila dimenzije ovog žutog rebrastog papira, ali nemojte da zalepite to odmah, zato što je papir još mokar i iskrivit će se, sačekajte neki minut da se to sve lepo osuši, pa zatim običnim lepkom za papir ga zalepite. Sada smo prešli u kancelariju gdje ću vam pokazati još jednu ideju za obeleživač za knjige. Umjesto belog papira za štampanje stavit ćemo papir u boji, zato što ćemo na njemu odštampati određeni tekst. Ući ćemo na Paint i u Paintu iskucati određeni tekst. Iskucali smo tekst na kome piše samo još jedno poglavlje, zato što ćemo to nalepiti na obeleživaču za knjige. Zatim taj fajl sačuvate i odštampate. Odštampat će se na ovom zelenom papiru, to jest na našem obeleživaču. Ovaj zeleni papir na kome sam ištampala samo još jedno poglavlje, izmerila sam dimenzije, evo ovdje sad u videu merim dužinu obeleživača da bude 20, zbog ove reči poglavlje jedva mi se uklopilo da širina bude 6 cm. Kada sam odredila dimenzije, uzela sam makazice i izrezala. Uzela tamno plavi rebrasti papir i na njemu zalepila ovaj tanki papir samo još jedno poglavlje, to jest ovaj obeleživač. Opet sam odokativno odredila dimenzije.
izrezala i zalepila. Lepljivom trakom izlepite ivice obeleživača da bi crtež bio što precizniji i što tačniji. Sam ovaj crtež počela da tamnom, ljubičasto pastelnom bojom. Četkicu sam okosila, a višak vode neka upije maramice zato što ne želite da vam se ovaj obeleživač i bilo koji papir natopi vodom. Zato slobodno višak vode neka upije salveta i potresite u maramicu ili salvetu šta god. Ja sam ovde počela laganim potezima da crtam po obeleživaču. Ove pastelne se mogu i koristiti kada se direktno njima crta po papiru. Zatim sam uzela svetlo-plavu pastelnu i njom u tragovima prešla preko ovog ljubičastog dela koji sam već obojila. Zatim, ako se od previše vode ovaj papir kruni, slobodno salvetom pređite, a i na kraju sam ja, kada sam završila rad, sve to brže osušila fenom za kosu, što i vama preporučujem. Zatim sam nastavila da bojim plavom po belom delu papira, jer mi to kasnije treba zbog tamno-plave boje da bi napravila lep prelaz. Zatim sam uzela tamno-plavu pastelnu boju i njom završila ovaj rad. Nju sam sa tom bojom sam crtala do kraja obeleživača. Crnu temperu ću iskoristiti da bih nacrtala palme na ovom crtežu. Koristila sam dve četkice, kao što ćete vidjeti u nastavku ovog dela. Samo malo okvasite ove četkice i zahvatite crnu boju. Kod mene je problem što nemam baš toliko dobre četkice za ovo crtanje, konkretno palmi, pa mi nisu toliko wow ispale, ali nema veze. Zatim ovaj crtež sa palmama zalepite za ljubičasti rebrasti papir. Ja odokativno izmerim veličinu tog rebrastog papira, ne koristim lenjir, videli ste evo sad kako to radim. Vidite ovaj obeleživač, on je kriv i savijen zbog toga što sam ja ove oblake radila akrilnim bojama. One u sebi imaju dosta vode pa sam natopila ovaj papir i on se skrivio. Moj vam je savjet, izbjegavate da radite na akrilnim bojama ovakve stvari zato što su ovi papiri jako tanki i skloni su savijeni. Kao će i od lepka isto ovi papiri da se savijaju. Kad lepite ili natopite lepkom, ali se brže ispravljaju nego ovi. S ovim ništa ne možete da uradite, zato sam ja prvo probala pre ovog videa da li da radim akrilnim ili ne. Kada sam radila onaj obeleživač sa palmama, radila sam temperima i pastelnim bojama. Brže se suši ako sušite fenom za kosu. Brže i bolje, a i kada zalepite sa strane lepljivu traku, vi ćete osušiti ovaj deo ovde i lakše ćete odlepiti. Traka vam neće povući i cijepati ceo list. Dragi moji, to bi bilo sve za današnji video. Nadam se da vam se svidio i da vam je bio od koristi i da ste dobili neku novu ideju šta možete raditi sami kod kuće u ovim danima. Ako vam se video svidio, obavezno ga lajkujte, ako nije, dislajkujte ga. Pretplatite se na moj kanal ako već to niste uradili. U komentarima mi napišite šta vam se najmanje svidjelo, a šta najviše. Ljubim vas puno i pozdravljam do narednog videa. Ćao!